Brate Mare, imam jednu glupu foru, ali ja sam se smejao. Brate Mare, kad si tako iskren, ajde. Kaže, zašto je pokojni Luis pevač bio popularan među ženama, brate? Jo, brate, znaš koliko je meni to glupo da odgovorim na to pitanje? Tako ali da... dobro je fora. Ajde, reci ti. Pa svaki put kad se spusti dole, da oralno zadovolji, kaže... Bože mi, oprosti mi, Bože, molim te, oprosti Maretu, ali dobra fora, mora da se i ti nasmeje, jel da? Šta je to? Bože. Strašno, ja kažem. Ne, znam, rekao sam mi odmah, baš je strašno, a ne glupo, nego strašno. Šta je to paranormalno? Šta je to? Paranormalno. A to ono kad u Srbiji živiš od plate do plate? Ne, nije, ćao, zdravo. Ajde, čao.